Imam zadovoljstvo da pozdravim jednog mladog predsednika mesne zajednice, jednog planinskog sela, reč je o selu Dojkinci, u kome će ovog vikenda biti organizovana jedna vrlo interesantna, prvi put ove godine, interesantna manifestacija. Pa evo, ovom prilikom se zahvaljujem vašem radiju što su vas pozvali da učestvujemo u vašem programu. Pre svega bih hteo da se zahvalim gradu Pirotu koji je nesebično izašao u susret nama, meštanima sela Dojkinci, turističkoj organizaciji, i želeo bih da pozovem sve meštane iz grada Pirota i okoline da se pridruže našoj manifestaciji, gde ćemo zajedno da se družimo, da malo uz prigodan program se i sladimo našim darovima, kao što piše, netaknute prirode. Inače, meštani sela Dojkinci su izvanredno prihvatili ovu našu manifestaciju. Biće izloženo preko 35 štandova, što je fantastičan naš uspeh, i to je početak svega što će da se dešava u Dojkincima. Želeo sam da Dojkinčani, pre svega, da se prvo malo raspolože. Na takav način priredili smo i manifestaciju, a kasnije nam idu i neki bolji planovi, razvoj sela i još neke detalje koje ćemo pričati kasnije sa samim meštanima. Koliko trenutno Dojkinci broje meštana? Nažalost, broj stanovnika u selu Dojkinci, kao i svim staroplaninskim selima, nije veliki. Po zadnjem popisu je 122 čoveka. Ali, u principu, razvoj sela Dojkinci, nažalost, to je najveća želja, ali teško da ćemo uspjeti da možda u startu povećamo broj stalnih meštana. Ali naš cilj je da mladi Dojkinčani prepoznaju da je selo njihovo i da se vraćaju makar tokom leta, da obnavljaju svoje kuće i da prepoznaju da će naš budući rad sa mojim savjetom biti najviše u tom segmentu raspoređen. Ovde je na ovom pamfletu nacrtan krompir, da li to znači da će to biti glavno što ćete predstaviti, ali pretpostavljam da će pored krompira biti mnogo više. U principu, visočki krompir je faktički brend. Svi znaju da je visočki krompir jedan od najlepših iz razloga što se proizvodi na tradicionalan način, pre svega, bez upotrebe nekih velikih tehničkih elemenata, sredstava, tako je. Radimo ga na stari način, Dojkinčani vredno rade i bukvalno ga kopaju ručno i vade ručno, i sama zemlja u kojoj raste naš krompir je peskovit, tako da je on izuzetnog ukusa, minerali koji su u toj zemlji mu daju slast. Sve to u subotu od 11 do 17 časova. Mene samo interesuje kakva je putna infrastruktura do sela. Put je delimično dobar, delimično nije. To je jedan od najvećih planova, pretpostavljam, i opštine koja ima veliki interes u Staroj planini. Za sada put je bez problema prohodan, jedino što se u jednom delu puta mora pažljivije voziti. Inače, u selu Dojkinci ima dovoljno parkinga, selo ima izvanredno geografski taj položaj, jer je u dolini i selo je ravno, imate da se parkirate, nema uzbrdica, nizbrdica i tako. Ivice, samo još, s obzirom da je podrška turističke organizacije Pirot tu, da li postoji najava da će neko, s obzirom da znamo da su tu Bugari tokom vikenda, da li postoji najava da će neki autobus doći i do vas do ovog vikenda? Brat sa iz turističke organizacije je odličan dečko, sigurno on je u svom delu posla izuzetno učestvovao, ja verujem da tu ne bi smelo da umanimo ni mi iz mesne zajednice, a kamoli pa oni koji su već iskusni u tom poslu. Neka vam je sa srećom. Hvala lepo. Pa se vidimo. Dobrodošli svi.